Samo što bi za mjesec bi svako bolio kurac, znaš, to je problem. Da, to je realno. O dobro, ima bi 100.000 sabova. Ako ne razmišlja ovako, onda ne treba. Kada sam mrtav pijan, to me ne dotiče, samo mi ona prija. Brat moj, ne trebaju one nama kako god da razmišljaju. Jer se to zapitali. Ne komentarš. Pa pazi. Ako tebi ne trebaju, što je za mene malo i trebali, znaš, no, samo, ali ne znam koliko ma, pa ova ovdje, ova nekako mlađa izgleda. No, ti si malo zagorio, tebi trebaju obe. Ne može devojka da ti ona govori, slušaj ti mene. Jo, ovo kengura. Ja, neću opet ćem prijeti na Instagram, neću ne... Vaj, koja je poruka dan? Veza sa ženama je kao test matematike. Kada postane teže, samo varaj. 500, na subscribe-u. Veza sa ženama je kao test matematike. Dobro. Kada postane teže, samo varaj. Dobro. Loš motivacioni govor. Loš motivacioni govor. Evo opet motivacioni. Joj, obožavam ove motivacioni. Escape the Matrix. Ovo mi je prava motivacija. Dobro. Escape-om sam. Okej. Kako vi tako, ti šeraš put. Kako vi ranije gledate. Od danas Escape-a Matrix. Muki je spreman. Gledamo Mukijev TikTok, da ima šta je Muki lajkovo. Ali da, daj mi taj. Aj, uzmeš telefon, da se meni reći. Na. Ti si Drvex, što ima Drvex? Legendo. Eto te. Da vidimo. Drvex, sliko te neki lik, poslao mi je u privej tvoju sliku. O, vidi što ima Muki privatno. Mario neki, nije Mario. Liked. Opa. Dobro Muki. Gledaj svaki, Aran, nemoj mi dobro. Svaki. Da vidim ja što sam lajkao. Daj najjači. Već mi je najbolji profil od svih ovih dosta što gledao. Baš me čudi da je ovo Muki lajko. Ljudi, ovo. 1000 lajkova ide pljačka. Ovo za neke donacije se stavila muzika.